Zdravo i dobrodošli. Evo danas sam izašla da napravim jedan kratki mini video o cvetnoj aleji bez kopanja i uopšte skeletu dvorišta. Šta je to skelet dvorišta? Prije nego što krenem sa pričom, zamolit ću vas sve da se subscribe-ujete ukoliko niste do sada, jer nam time činite veliku uslugu, lajkujte, a također možete da pratite i sve što objavljujemo na društvenim mrežama. Hvala vam puno. Evo ovako, ovaj deo dvorišta je nastao kao cvetna aleja bez kopanja. Dakle, prošle godine na jesen pokrili smo ceo ovaj deo koji je bio inače trava, onako livatska trava, dakle ne nešto negovana. Pokrili smo jednim slojem kartona, znači od starih kutija koje smo nabavljali tokom nekog vremena i samo smo ga prekrili i dobro pokvasili i nakvasili taj karton. E sad, jedini problem koji se u vezi s tim pojavio je što smo mi to radili negde početkom decembra, tačnije kada smo vodu već u dvorištu isključili, te bih vam ja preporučila da to radite malo ranije dok još imate pristup vodi u dvorištu, jer ispostavilo se da ne možemo baš da se oslonimo na vremenske prilike, tačnije ova zima je bila izuzetno suva. Tako da je ovom kartonu bilo potrebno dosta vremena da se razloži, da se raspadne i to je onako malo dovelo u pitanje da li je čitava priča dobra ili ne, ali realno je jedini problem u tome ispošto nije bilo dovoljno padavina. Tako da nije loše da to radite dok imate vi vodu i dok možete to da kontrolišete. Preko kartona ide jedan sloj od minimum 5 cm, ali što deblji sloj to je bolje, zemlje, odnosno komposta, a onda možete i da udarite ovaj malč, to sam ja dodala ovako vremenom. I rezultat čitave priče je da zemlja postaje izuzetno mekana, pogodna za kopanje i korov i dalje izbija, naročito izbija na ivicama, to da znate. Znači, ukoliko imate preklope ili uopšte ove krajnje delove, tu očekujte da će da se pojavljuje korov i dalje. Međutim, dosta je lakši za vađenje. Tako da, mislim, svakako se nastavlja čupanje korova, ali u znatno manjoj meri i znatno je lakši čitav taj proces. Koje su to prednosti no-dig metode? Dakle, vi ovom prilikom uopšte ne uznemiravate tlo, jer u zemlji i tlu živi izuzetno mnogo organizama koji imaju određeni svoj poredak i kopanjem i prekopavanjem svaki put vi narušavate taj poredak koji je tu nastao. Tako da, na ovaj način, dakle, vi ne uznemiravate tlo, također nema oslobađanja svih onih gasova koji se dešavaju prilikom kopanja, ali u svakom slučaju, dakle, tlo ostaje neuznemireno kao i svi organizmi i oni rade svoj posao, a to je i potrebno, da bi zemlja bila zdrava i da bi vam omogućila najbolji pristup svim hranljivim materijama. U ovom delu ovo cvetna aleja nije nastala tom metodom, ona je samo prekopana pre 2 godine, a zatim smo dodavali tu dosta malča i evo pogledajte, mnogo više ima korova u tom delu. Dakle, ja s vremena na vreme to čupam, ali nisam baš na vrhuncu tog zadatka. Za razliku od ovog
Takođe moram da napomenem da ova leja sad je tek u procesu nastajanja i sada prva stvar koju dodajemo su ovi žbunovi koji treba da predstavljaju određeni skelet ili strukturu čitavog vrta. Dakle, kada trajnice jednogodišnje biljke cvetnice nestanu, to jest kada im prođe period cvetanja, ovo je neka struktura koja će ostati, koja vas čeka i tokom zime. Dakle, ne mora vrt da izgleda onako pusto i nikako tokom zimskog perioda ukoliko napravite određenu zanimljivu strukturu. Bilo da tada šarate tim raznim bojama, na primjer ova ovde jelkica je plavičasta, tuje su onako žućkaste. Tako da treba se tu igrati sa bojama, jer to može vrlo zanimljivo da izgleda tokom tog perioda kada nemamo cvetove i kad ne možemo da šaramo na drugačiji način po bašti. Inače, video o tome kad smo sadili prošle jeseni ovaj vrt svim ovim zimzelenim jelkicama, borićima, tisa jedna i tako dalje. To možete da pogledate na YouTube-u, ja ću taj link okačiti ispod ovog videa. A sada čisto da vam spomenem i ove novine koje imamo sada. U svakom slučaju, ostalo mi još da vam kažem koje sam ja ovde biljke posadila. I moram da kažem da sam ja izuzetno zadovoljna od kad sam ovo posadila. Meni nekako, sad je možda malo sjenka. Ali zašto sam zadovoljna? Zato što je odjednom ova bašta, ono što je postao, mislim nekako je, dosta ima taj neki cottage stil. Ovo je malo dalo neku formalnost i nekako je dobilo neki vrtni ton, ja, ako mogu tako da se izrazim. Dakle, kao da smo odjednom u vrtu. Zahvaljujući ovim tujama, ove tuje se zovu Fire Chief. Dobro, imam ja ovde malo i suve grančice, vjerojatno je to neki stres koji su doživele zbog premeštanja i sadnje. Ona ima ovako narandžaste vrhove i raste 60 cm u visinu i širinu, tako da će ostati tako žbunasta i okruglasta. I imam ovde 3 komada. Mislim, postojala dilema kako da ih rasporedim. Evo, ja sam na kraju odlučila ovako malo da budu bliže i kao u trojkama. Zatim, veoma bitan deo u vrtu su i ovi berberisi. To su orange rocket berberisi, znači oni su stubastog rasta, stubaste forme, rastu u visinu i preko metra, ali naravno zavisi i gde ga posadite, kako se brinete o njemu. Ja verujem da to sve zavisi od prosto uslova koje im pružite. Negde će se pokazati da im prosto prija, pa će da krenu da rastu više i energičnije, negde će ostati manji, ali svakako taj rast se očekuje tek posle 10 godina. Ja nameravam da ga skraćujem s vremena na vreme, tako da i da ga oblikujem isto. Ne bi li postao malo, ne bi mi dao malo više volumena. Tamo imamo ovu nandinu. Napisat ćemo ispod kako se zove ta vrsta nandina. Ona isto ima crvenkaste vrhove. Zatim imamo ovde Glory Gem, to je božikovina. On ostaje tako manjeg rasta. U suštini, on može da raste i više, tipa isto preko 1 metra u visinu. Nameravam da ga oblikujem, šta više. Mislim da ću i danas baš malo da krenem da ih seckam, ne bi malo podstakla drugačiji rast, jer što ih više seckate, oni postanu tu gušći i onda prosto prave i neki oblik. A Golden Gem, on je zlatne boje i on ostaje manji rastom. Tako da eto, ja sam sad tu rasporedila, malo sam njih više raširila. Oni idu i gore, ovaj Golden Gem, a ovo je Glory Gem. I plavu boju u ovom cijelom delu daje ovaj Blue Sander, to je ovo kao neka bela smrča. On treba jednog dana da ima 1,5 metra, ali mislim da ćemo se načekati za to. I eto, tako izgleda trenutno ovaj deo bašte. Ja bih takođe voljela da čujem ukoliko je neko od vas već pravio cvetnu leju bez kopanja. Baš me zanimaju vaše iskustva i vaši komentari. A ja nemam reči da nahvalim koliko je lakše održavati jedan ovakav cvetni kutak i u odnosu na korov koji mnogo manje izbija, koji se mnogo lakše uklanja i zbog toga što je mnogo lakše
bilo šta tu posaditi, nego u bilo kom drugom delu dvorišta. Evo, baš sam danas imala jedan naporan dan kopanja i skidanja korova, tako da sam sve vreme razmišljala zašto nisam svuda stavila te kutije. I definitivno ću to raditi svuda i širit ću to u ostali deo bašti gde god budem ikada sadila, jer je prosto nevjerojatno. I još moram da kažem da gliste koje naravno pomažu zemlji i uopšte svojim praveći svoje hodnike dosta unose taj kiseonik koji je neophodan svakoj biljci i njihovom korenju za rast. One obožavaju ovaj karton i lepo ga razlažu, znači one se tu još više skupe, a znate koliko su one dragocene u svakoj bašti. To bi bilo to za danas. Ja vas sada puno pozdravljam i šta da vam kažem, sadite cveće, uživajte u svojoj bašti. Vidimo se ponovo u novom videoklipu o biljkama. Ćao, veliki pozdrav!